Slava grada je u subotu 28. Ono što sada znamo, biće sigurno liturgije i prisustvovaće episkop Niški vladika Arsenije i mi se pripremamo naravno za litiju kroz grad. Smatramo i mi u kriznom štabu i u konsultaciji sa Zavodom za javno zdravlje da litija nije preveliki izazov epidemiološki, da može da se dobro organizuje i ove godine se dakle pripremamo za slavu grada u punom obimu. Nadam se da će do toga i doći, da se ništa neće promeniti za ovih par dana i pozivam ljude da se u subotu pridruže i liturgiji u Tijobarskoj crkvi i slavskoj litiji kroz grada.